Moje rodno mesto je Idvor. Ali tim nije Bog zna koliko rečeno, jer se Idvor ne može naći ni na jednoj zemljopisnoj karti. U vreme mog detinjstva Idvor je spadao u takozvanu vojnu granicu u Austriji. Tu su se nastanile porodice iz stare Srbije da od turske odmazde čuvaju granice severno od Save i Dunava. Po predanju, Idvor je osnovan 1690. godine. Stanovnici Idvora bili su oduvek zemljoradnici i stočari i većina ih je bila nepismena. Dok su ostala deca sricala slova, ja sam čitao jednako brzo kao učitelj. Zbog toga nisam bio omiljen među drugovima, iako sam ih sve mnogo voleo. Zbog toga sam odlučio da se napravim da više ne umem ni da čitam ni da pišem. To je moju majku veoma brinulo. A stigao si? Pa šta je bilo? Kako je bilo u školi? Ajde, ajde uđi unutra, spremila sam ti omiljenu štrudlu. Ajde. Pa šta si se ti tako umusio? Kako šta sam se umusio? Pa znaš li ti koji je danas dan, Žan? Pa koji je danas dan? Utorak valjda, ne znam. A šta se zbiva prvim utorkom u mesecu? Pa ne znam, Konstantine, šta se to zbiva prvim utorkom? Zbiva se kmet. Eto, ti kao da ne živiš ovde. Pa dobro, Konstantine, imamo štrudlu, imamo i ono tvoje vino, lepo ćemo čoveka ugostiti, a gledaj, i kuća nam je čista. Ali čime ćemo ga platiti? Ko će da dade pare za porez kad para nema? Imalo se para ili ne, valja čoveka lepo ugostiti. Mihajlo, idi pusti kmeta u kuću, ajde, ajde. Ti, Konstantine, sedi ovde, ja ću s kmetom razgovarati, ajde. Nego, da ti kažem, Konstantine, muči mene ono naše dete. Kaže učitelj da ništa više neće da čita pred drugom decom. A nek čita neko drugi. Poštovanje, domaćine. O, poštovanje, gosem kmete. Poštovanje, gosem kmete. Izvolite, učite. Hvala. Ja sam samo hteo, hoću reći, moram brzo krenuti. Pa vi kao da ne znate da se o poslu valja razgovarati tek kad se gost dobro ugosti. Nije red da se odbije, hvala. Izvolite, sad će Konstantin da donese ono naše vino, vi znate kako mi vino imamo. To ti kažem, krene onda se kotrlja niz brdo, a Stanko viče za njim, stani, Bog te ubio. I danas, kada mi pred oči iziđe slika detinjstva u selu Idvoru, vidim da je glavni posao duhovnog života seoskog sveta bio u tome da se održavaju i neguju stara predanja. Neki od staraca u našem selu bili su u Napoleonovim ratovima. Sećali su se dobro priča od svojih otaca o austrijskim ratovima sa Fridrihom Velikim tokom 18. stoljeća. Za jednog starca, koji se zvao Baba Batikin, u selu su držali da je bio vidovit i da je mogao da proriče. Pred kraj sela sedeo bi Baba Batikin i deklemovao neke od starih srpskih junačkih pesama, a mnogo ih je znao na pamet.
kogod viđe kraljeviću Marko, a on skoči od zemlje na noge, na mačara juriš učinio. Njegovu mu sablju ugrabio, te ga njome Marko udario. Udari ga po desnom ramenu, razdeli ga na sedlu bojnome. A kroz njega Marko dohvatio na vratima mermera kamena i njega je pola posjekao, pa je oštru sablju zagledao. Pa govori kraljeviću Marko, mili Bože čuda velikoga, dobra gvožđa u loša junaka. Hajte, deco, sad u školu, hajte. A ti, Mihajlo? E pa ja hoću da ostanem ovdje i da mi ti još pričaš o kraljeviću Marku. Ajde, blago meni, sad ti lepo u školu, a večeras ću ja tebi pričati o jednom heroju velikom kao kraljević Marko. A kako se zove on? A verovatno nisi čuo za njega. Zove se Lincoln. On je amerikanski kraljević Marko. Učitelj u seoskoj školi u Idvoru nikada nije bio u stanju da na mene učini tako dubok utisak kao što su ga činili ovi ljudi iz sela. Ovo su bili ljudi koji su se kretali u svet i uzeli živog učešća u svetskim borbama. Ko hoće da pročita ovaj deo? Mihajlo, zar ni ti nećeš? Čitanje, pisanje, računanje, sve mi to se činilo kao sredstvo za mučenje koje je moj učitelj izmislio samo zato da bi što više uskratio moju slobodu. Po mom tadašnjem shvatanju, moj učitelj nije imao pojma o svetu. I tako je Benjamin Franklin, baš uz pomoć zmaja od papira i ključa, shvatio da je munja prolaz kroz koji prolazi elektricitet sa jednog oblaka na drugi. A ta struja prolazi iz oblaka u oblak. I kad pocepa oblak ili vazduh, tako je nešto, rekao učitelj, onda se čuje kako grmi. Gluposti. Ma šta taj Franklin misli? Da je on pametniji od najpametnijih ljudi u našem selu. Da otkad je sveta i veka, zna se da to gore tandrču kola svetog Ilije i da zato grmi. To je zato što je sveti Ilija skroman čovek i njemu ne smeta da vozi loša kola. Pa dobro, Konstantine, pa možda ta priča tvoja što je ti znaš o svetom Iliji nije baš ni tačna. Ja sam možda malo nepismena, ali u Bibliji o tome nema ništa. Možda taj tvoj što ti je pričao o svetom Iliji je tu priču izmislio, a ne onaj Franklin što im je učitelj pričao o njemu. To majčino mišljenje da taj Amerikanac Franklin ipak može biti pametniji od svih mudraca u Idvoru i to što otac na to ništa ne odgovara, probudi me da još više razmišljam o Americi. Lincoln i Franklin bili su prva dva imena kojima su bili skopčani moji pojmovi o Americi. Kao i svako đače, ja sam svake godine u januaru prisustvovao proslavama Svetog Save, koji je bio omiljeni svetac moje majke. Nemirniji dečaci tom prilikom zbijali bi razne šale na račun onog starijeg đaka koji bi drhtavim i zbunjenim glasom deklamovao o Svetom Savi ono što bi učitelj sastavio za tu priliku. Posle te deklamacije, učitelj bi upeo sve svoje sile da govoreći, obično kroz nos, dopunio ono što je bilo napisano za svog najboljeg đaka. Ne bi li me naterala da ponovo počnem da čitam i da pišem, majka je jednoga dana ispričala učitelju da je u snu videla kako je Sveti Sava položio svoje ruke na moju glavu i obrnuvši se njoj rekao: uskoro će škola u Idvoru biti tesna za tvog sina. Pusti ga da pođe u svet gde može naći više duhovne snage za dušu svoju tako željnu znanja i nauke. Te godine učitelj odredi
da ja deklamujem o Svetom Savi. Mihajlo, ove godine je tebi pripala čast da održiš besedu. Kako to misliš nećeš? To što učitelj kaže, to se mora činiti. Pa ja neću da govorim o Svetom Savi. Ja hoću da govorim o Lincolnu. Kome? O, Bože. Mene će ovo dete načisto izludeti. Pa zašto, sine, nećeš da govoriš? Pa ti znaš kakva je čast govoriti pred celim razredom? Pa meni se ne sviđa ovaj govor. A ne sviđa ti se govor? Sad ću ja. Evo ti papir i olovka, pa ti sam napiši govor o Svetom Savi. Ti ga čitaš, pa ga ti i napiši. Mihajlo, čekaj, slikov si zaboravio. Tako, hladno je. Ej, da te zakopčam, fino. Tako. Evo, Mihajlo, izgledaš mi božanski. Ne kaže se božanski, nego božanstvena. Pa kako si ti baš znao kasti šta sam ja htela? Ajde sad, polako, kreni. Toga puta, na Svetog Savu, držao sam svoju prvu besedu. Uspeh je bio sila. Moji vršnjaci, vragolani, ovog puta nisu se zasmejavali. Naprotiv, zanimao ih je moj govor, što me je još više osokolilo. Govorili su mu da će biti veliki kralj. I otac i majka brinuli su o njemu. Imao je najmudrije učitelje. Ali kad god bi ostajao sam, Sava je sanjao neke skroz drugačije snove. A majka moja, ona je plakala od radosti. Učitelj je samo klimao glavom, a popa ostao u čudu. Obojica se složiše da je škola u Idvoru odveć mala za mene. Koncem te godine majka je nagovorila moga oca da me pošalje u jednu višu školu u Pančevo, gradić na reci Tamišu, južnije od Idvora, blizu ušća Tamiša u Dunav. Tu sam našao učitelje čije znanje učinilo dubok utisak na mene, posebno njihovo poznavanje prirodnih nauka koje su bile gotovo nepoznate u Idvoru. Do današnjeg dana ništa nije moglo da ubije veru u meni, da sam ja doneo Americi nešto što svi činovnici koji su u nju došli ili nisu bili u stanju da otkriju ili nisu marili da istražuju, a što sam ja uprko svemu tome visoko cenio. Tome su me naučili moja majka i oni nepismeni seljaci na seoskim skupovima u Idvoru. Nikakva druga nauka nije na mene ostavila dublji utisak. Thank you.
bila je 1883. Tog proleća diplomirao sam na Univerzitetu Kolumbija u Njujorku. I kako me je čekalo slobodno leto, pre svog eventualnog doškolavanja, odlučio sam da te godine posetim moju rodbinu u Idvoru. Otac mog dobrog prijatelja sa Kolumbije, Davida, imao je na Dunavu barku kojom bi putnike i robu prevozio po celom Austro-Ugarskom carstvu. Ovoga je leta David, njegov sin, a moj prijatelj, bio privremeni brodski kapetan. Pomoz Bog, brate Vaso. Ljubim ruke. Tako mi je drago što vas ponovo vidim. Sine Mihajlo, koliko je vremena prošlo, skoro te ne mogu poznati. A ja sam vas, dragi profesore, prepoznao čim sam vas video. Da ništa se niste promenili. Isti ste kao onda kad ste mi u gimnaziji predavali. Mišo! Persida! Ljubim ruke, protovaso. Prostite moje ženi Persidi, toliko dugo nije videla svoga brata. Ja sam Mihajlo Zet. Svetozir. Ljubim ruke, protovaso. O, dobar dan, dete moje, dobar dan. Eno! Kola su spremna, čekaju. Hajde. Ja se moram vratiti poslu. Sutradan imamo veliki sabor naše crkvene opštine. Mora se svašta uraditi. Mihajlo, kada budeš stigao u Idvor, pozdravi puno svoju majku od mene. Hoću. Pomaže Bog, protovaso. O, Duta. Evo i mene opet u gradu. Pa zar ti nisi u Novome Sadu? Javili su mi proto da mi je brat teško bolestan. Ja sam Jelisaveta. Mihajlo, drago mi je. Jelisaveta, to je tako lepo ime. Molim vas, zovite me Duta. Tako me svi zovu. Duta? Prihvatam pod uslovom da vi prihvatite da pređemo na ti. Duta je bila najbolje čeljade koje sam upoznao, dok su njena braća uvek zadavala neke neprilike. Proto, bojim se da je Petar ozbiljno bolestan. Nisu hteli da šalju po mene dok lekar nije došao da ga pregleda. On veli da neće još dugo. Žao mi je što to čujem. No, hajdemo, Mihajlo. Čeka nas počija. Sine moj, dragi. O, majko. Pa ja sam tebe, majko. Pa ti ne znaš koliko. Jesi mi dobro putovao. O, duša moja. Izvini što dolazim ovako kasno, majko. Nema. Brod je stao. Da što ti si olimpijan. Hvala što ste mi doveli moje dete. Kako su deca? Dobro su, dušo. Unutra su sa Kristinom uši, do sad su bili napolje. Hajde, uđite. Hajde, uđite. Duša moja. Kristina! Išao! Tako me dobro što se vidiš. Čiji su ovo derani? Ovo su ti Hosta i Živan, Svetina i Persidina deca. Bože, Kristina, sećaš li se kad smo mi bili ovoliko mali? Persida je tad marljivo učila školu, a Ljubica već bila prošla za onog svog profesora Tošu Vršac, tako beš. Da, sećam se. A sećaš se kad se ti vratio iz gimnazije jer su htjeli da te izbaciti? A, bio na govor kod onog Markovića. A, kad je to bilo? Sećamo se svi. Mihajlo, otac te najviše kudio, a gle, najdalje se od svih nas dokura. I tako je počeo moj nesvakidašnji boravak u Banatu. U toplini svog starog idvorskog doma sa majkom i sestrama. No već sutradan morao sam da napustim Idvor. Tako sam tog jutra morao da ispunim jedno obećanje koje sam dao još pre svog odlaska u Ameriku. Napred. Mihajlo Pupin, pa Amerikanac. Uroš Predić. Actually, sedi, druže, sedi. Hvala. Sraćaš se svake godine u rovat. Do sad jesam. Mada primljen sam za asistenta u Bečkoj akademiji, tako da ne znam šta će od sad biti. A šta ima kod tebe?
Pa evo, ja došao sad, pa ko zna kad. Znaš, dođu malo da obiđem majku, sestre, da vidim dešava li se šta u starom društvu. Znaš, ja sam ti upisao Cambridge, primio sam na doktorat. Tako da, ko zna kad ću ponovo doći. Nego, ima li čega novoga ovde u Orlovatu, u Kikindi, Pančevu? Ne znam šta bih ti rekao, ni sam nisam ovde često. Svratim, leti tako na par nedelja da posetim svoje, da sedim kuću, malo odem do Pančeva, da se vidim s nekim prijateljima, ništa novo kod mene. Nego, 28. godina, Mihajlo. Uskoro će 29. ili ima ženu? Nemam, Uroše, nemam vremena pravo da ti kažem. Ceo dan provodim sa knjigama, tabelama i ostalim naukama. Nisam video još nijedne lepe devojke u tim svojim papirima. Sad baš da nema ni jedna. Nego, kad smo već kod toga, pre neki dan sam upoznao jednu jako finu damu. Mislim da se zove Jelisaveta. Duta. E, poznaješ je? Duta Hadija Cincarova. Znam je njenog oca, on je bogat čovek. Ja mu sad slikam neki portret za neki sitan novac. Nego, juče sam saznao da mu je umro sin od tuberkuloze. Petar. Petar. Tako da će sad Duta morati da čuva njegovu decu, jer je njegova žena umrla na porođaju. A, Bože, to je kad te strefi u životu, to tako ide. Mišo, pa ovo je divno. Naš prota Vasa je postao predsednik crkvene opštine Pančevo. Evo, zove me na proslavu povodom tog događaja. Na moju i Uroševu veliku sreću, isto pismo već sutradan dobio sam i ja. No ipak, to nije bilo jedino slavlje koje me je u narednih par nedelja čekalo. Tih nedelja. Gotovo sam sve vreme provodio idući na pozive po raznim slavljima u Idvoru i Pančevu, gde bi me uvek nekako poluspremnog primoravali da pričam nešto o svom putovanju u Ameriku. Ja bi onda najčešće pričao o američkoj deklaraciji nezavisnosti, o njihovom pravu, njihovom uređenju, gde se svaki pojedinac poštuje i gde vlada većina i volja naroda. No gde god sam išao i koliko god da se ljudi za moju priču zanimaju, ipak mi je najradije bilo kada bismo se svi, cela porodica, skupili u našoj kući. Kako je ovo veselje, sunce li vam vaše? I zašto ja nisam pozvan, ha? Ma čuti tu, Teofane, grom te ubio, ajde sedi tu, kako nisi dobro došao? U Idvoru imaju običaj da se kada porodilja u 40. kao što je moja majka bila, napokon rodi živorođeno muško dete, ono da prvom prolazniku ili najbližem komšiju da ga nosi u crkvu i krsti kao svoje kumče. Tako je ovaj siromašan, mada vrlo mudar i dobar ratar, dobio mene kao kumče, a ja njega za kuma. Drugi čovek koji je moju pažnju tog leta osvojio, bio je moj brat od strica Arsenije, seoski kmet. Za razliku od Teofana, on je imao ženu i veliku porodicu, mnogo novaca i ne toliko mnogo pameti za bilo šta drugo, no za ono što je njegov pravi posao i bio. Nego Mišo, šta bi sa onom cincarskom devojkom, a? Hajde, hajde, sve mi je rekla Kristina. Sa Dutom sam se, od kad sam od Uroša dobio njenu adresu, celog tog meseca neprestano dopisivao. Shvatio sam da je vrlo inteligentna i nezavisna žena, da je vrlo odlučna, principijelna i obrazovana, što je u to doba i za to mesto za jednu devojku bila jako retka pojava. Slatka ova persina
svetila deca, a ti, Mihajlo i Kristina, samo u te škole idete. Koji će vam to? Žente se, udajte se. Šta meni fali? Kad god hoću, odem u Pančevo, najdem se pereca i napijem se piva kod Vajferta. Rođak Arsenije bio je jedan od zagovornika toga da su porodične vrednosti one najbitnije i da je ona važnija od svega. Jednom je tako baš u šali slučajno pred ostalim seoskim kmetovima na saboru kazao da je imati lepu ženu bitnije, no imati prava u vojnoj krajini. Umalo ga iz sela zbog toga tada nisu izbacili. Miša, si. Moj. Miša. Moj. Tražite žandar. Meni, žandar je. Kako ti žandar? Pa mađarski, valjda. Sunci, poljubi. Čekaj, ja ti stani, ne, sedi, Arsen. Sedi, pusti, sve u redu. Počet ću, pusti. Joj, dušo moja. Sve je u redu. Šta god je u pitanju, poneću američki pasoš. Ja i tako nisam više državljen Austro-Ugarski. Da, ne mogu mi valjda ništa. Valjda ne može ništa. Miša, ja se bojim. Ne boj se, mama. Biće sve u redu. Bojim se, dušo moja. Biće sve u redu. Doviđenja, Arsenija. Mišo, aj čuvaj se. Čuvaj mama, se, dušo moja. Čuvaj se. Ne brini se. Ajde. Jonapot, Mihajlovu. Gospodine župane, pre nego što se budem rukovao s vama, morao nešto reći. Ukoliko planirate da me odvojite od moje familije, dovedete čak u Bečkerek i k tome još na mađarskom ispitujete, ja ću se okrenuti i otići ću odavde. Biće ovo zanimljiv razgovor. Vidimo napred. Mihajlo, drago mi je. Sedite, molim vas. Hvala vam. Nego, mogu li vas upitati, gospodine župane, zašto ste me pozvali do ovde? Slavite li vi što ste ovde? Pomalo da. Pijete li? Takođe pomalo, gospodine župane. A kad malo popijete, o čemu pričate? Možda o revoluciji? Samo o američkoj, ako na to mislite. Reći ću vam nešto, gospodine Mihajlo. Ja nisam glup čovek. Ja znam da imate američko državljanstvo, američki pasoš i da ste ravnopravni član te države. Ali molim vas, okanite se propovedanja bajki o vašoj zemlji, ovom narodu. To je za vaše dobro. Gospodine župane, uz svo dužno poštovanje... Mislite li vi da u civilizovanoj državi jedino narod može da vlada? Naravno, gospodine župane. I slobodno me možete obesiti zbog toga ako želite. Ali ovo mišljenje će ostati s one strane Atlantskog okeana i rašće. E, Mihajlo, Mihajlo, tako mudar mladić, a pogrešnu politiku propoveda. Savetovaću vam nešto, okanite se vi vina i demokratije. I ja sam studirao van ovog kontinenta. Na Oksfordskom univerzitetu. Tamo ljudi veruju u svoju monarhiju. Zar ne vidite koliko ona jaka? Ha? Jača je i od te vaše američke demokratije. To ćemo još videti, gospodine župane. Imam jedan predlog za vas. Ha! Ne brinite. Kao što vidite, ovo je lovačka puška. Okanite se vi vina i demokratije i pozivam vas da krenete sa mnom u lov po našem Banatu. Tada sam na čuđenje, ne samo moje, već i svi članova moje porodice, pa i ostali seljana iz Idvora, uspeo da sebi pridobijem i torontalskog župana iz Bečkereka. O, dobro došli, deco moja mila. Ljubim ruke, brate Vaso.
Dignem ruke. Dođi, Mihajlo, dođi da Dutu i tebe upoznam sa još par ljudi ovamo. Mihajlo? O, Uroš Predić, tako mi je drago što te vidim, prijatelju. Znaš li Dutu? Kako da ne, ljubim ruke. Dakle, vi ste taj čuveni Uroš Predić o kome mi je Mihajlo toliko pričao. Da, ovo je Jovan Pavlović, koji je specijalno ovom prilikom doputovao čak iz Crne Gore. Jovan Pavlović, osnivač Graničara i Pančevca, milo mi je. I osnivač prve čitaonice i biblioteke u Crnoj Gori. U 10 forintija će biti ministar. Polako, Uroše. Crnogorci su vrlo nepoverljivi prema strancima. Još pogotovo ako dolaze čak iz Austro-Ugarske. Je li istina ono što su za vas govorili da ste na zdravici povodom rođendana Milana Obrenovića pozvali Srbe sa obe strane Dunava da se ujedine? Ma naravno da to nije tačno. Mada, kad se malo bolje razmislim, ne znam zašto su me držali 5 meseci u Pešti u zatvoru. A za to im nisam dao nikakav povod. Ne znam zašto sam sedeo. E pa gospodo, ja bih sada, ako nemate ništa protiv, pozvao gospođicu ili savetu u jednu kratku šetnju po parku. Hajde, hajde, deca, hajde. Izvolite. Mihajlo, hvala ti što si moj dolazak predložio prota vas. Zaista je zadovoljstvo upoznati Jovana Pavlovića. Ta, ništa, Duta. Uostalom, to što si večeras ovde predstavlja veliko zadovoljstvo, lično mene. Ne preteruj. Nego, kaži mi, otkuda poznaješ prota Vasu? Pa preko mog oca, kao što poznajem i Uroša Predića i mnoge zanimljive ljude u Pančevu. Svi oni traže neku uslugu od mog oca, a prota Vasa je jedini kome je moj otac traži uslugu. A šta bi tvoj otac kazao kada bi mu neko kao uslugu tražio ruku njegove kćeri? Ma, to se moj otac ništa ne pita. A u ostalom, ko bi želao ruku devojke koja već sada odgaja 2 dece? Da li to znači da ukoliko bih te zaprosio, da je jedini uslov da u Englesku sa sobom pojednu tebe i tvoje bratance? Ne, Mihajlo. Ja znam engleski, ali moji bratanci ne znaju. A u ostalom morali bismo da plaćamo i novi stan, pored onog što imaš u Njujorku i... Ne znam, Mihajlo, ako me zaprosiš, morali bi da ostanem ovde. No, jako znam koliko mi je rođak Arsenije za to bio da osnujem porodicu ovde, i jako znam koliko mi je otac Konstantin bio protiv toga da idem da se školujem u inostranstvu, ipak sam za mišljenje morao upitati još jednu osobu. Kada bih ti pitao da li da ostanem ovde, osnujem porodicu, bavim se onim čime su se bavili moj otac, Dutin otac, predaje možda nauku u Pančevačkoj gimnaziji, ili se vratim u Englesku, na doktorat, na Cambridge, idem za svojim životom, ostavim tvoj život, Kristinin, Dutin, šta bi ti meni majka odgovorila? Sine moj, to je odluka koju ćeš ti morati doneti bez svoje majke. No ja znam, pile moje, šta god da odlučiš, odlučit ćeš ti pravu stvar. Nekoliko dana kasnije, baš one večeri kada sam uzeo pisati pismo Svetozaru kako me Fijakero mora odvesti u Pančevo gde bi zaprosio Dutu, imao sam jednog neočekivanog gosta koji je za mene nosio još manje očekivani poziv. Glasen Mihajlo. Kaže im inače, šta ti treba, uđi. Tražite kum Teofan, kaže da je hitno. A, kažeš hitno, jel? Trči odmah kumu Teofan, reci da odmah dolazim. Ajde. Dobro veče. Aj ti, Mihajlo, sa tvojim poslom. Krasan deran. Nego kažete, kume, zašto ste me pozvali u ovo doba? Izvoli se. Hvala. Hvala, ali ipak,
Savetovali su me da ne pijem dok sam ovde. Onaj mađarski župan, kako si uopšte mogao da planiraš da ne piješ kad sam čuo da si rešio da zanavek ostaneš ovde? Izgleda će ipak tako biti, kume. Jesi video ovo malog Darana? Taj mali je dobio ime po tebi, Mihajlo. Mogao je nazvati dete po nekom gradskom kicušu, ili po nekom paoru, ili po nekom svecu, a ne. On je dobio ime u jednom velikom naučniku. Ipak, kume, nisam... Čekaj, nisam završio. Sjeti se kad si bio mali, koliko si volao tvoga strica Živana. E, da je on sad ovde, bilo bi mi mnogo lakše da te ubedim. On je volao veterinu, volao je knjige, volao je da čita, i svi vi pupini ste isti. Ti i tvoja Kristina ste bili najbolji đaci u školi. Vi ste tako stvoreni, vi imate takve gene da budete dobri i veliki naučnici. Zato idi kući i pocepaj to pismo. Bolje i nadati se i pokušavati, nego ceo život plakati i kukati za izgubljenim šansama. I gotovo da ne znam šta mi bi da te večeri tako nemo sedim usled onoga što mi je kum Teofan sasu u lice. No ipak, možda je to bilo zato što je na kraju krajeva on, taj siromašni seljak bez novaca, roda ili prijatelja, ipak uspeo da u meni probudi nešto što mi je trebalo da nastavim svoj životni put onako kako sam ga i započeo.